Nego! Smrdi! Bravo! Da vidimo ko želi da bude naš asistent. Eno ga, onaj viče, ja, kakva jaja, bre, nismo na pijaci, čoveč. Veliki pozdrav za lokalne novine, Obrenovac od Pixija i Zeke. Srećna nova godina, sve najbolje. Kako si dobar ekipa. Ja generacija. Decom, ja sam na severnom polu uvek bio ta generacija. Jeste da sam bio jedini, ali... Šta su to brda, e? Dobro, vrda, mrda, ovo je raste. Aha. Marši, bravo! Preko 1000 ljudi, preko 300 učesnika naše manifestacije. Hvala svima koji su se odazvali. Iza nas je jedna uspešna godina, ali to je samo postrek da sledeće bude još bolje. Hvala.